Kada se dva talasa, bili oni zvučni, elektromagnetni ili nekakvi drugi, susreću u pravilnim vremenskim razmacima, tada ta dva talasa ostvaruju harmoniju ili sazvučje. Tako da sto više instrumenta svira jednu kompoziciju, ona biva sve lepše i lepša. I kada jedan instrument počne da falšira, on remeti harmoniju celog orkestra. Ako bismo društvo gledali kao jedan orkestar, onda bi svako od nas ko pokušava da ostvari svoju jedinstvenost bez da obraća pažnju na ostatak društva bio taj instrument što falšira i remeti harmoniju. U društvu kao u orkestru uvijek ima mesta da svako od nas ostvari svoju jedinstvenost, a da pritom ne naruši harmoniju društva. Ali u našem društvu ima previše onih koji hoće da ostvare svoju jedinstvenost na račun društva u kojem žive, stvarajući na taj način muziku koja je nepodnošljiva za slušanje. To se u društvu osjeća kao jedan taman oblak koji se nadvija nad sve nas. I niko ne vidi kada će taj oblak proći, da i nama sunce grane. A istina je da svi mi kumujemo tom oblaku što se nadvija nad nama, našim neodgovornim odnosom prema društvu u kojem živimo, našim nemoralom. Jer krademo, lažemo, otimamo od slabijih, prodali bi dupe za pare. A onda se čudimo zašto nam je takvo stanje u društvu. Otkud narkomanija, prostitucija, lopovluk, alkoholizam, kocka, bezobrazluk i šta sve još ne. Pogledajmo harmoniju na nivou porodice koja je društvu u malom. I tu ako nema žrtvovanja svojih interesa zarad harmonije, život u porodici postaje mučan. Svugde gde vlada sebičnost, nema harmonije, jer sebičan čovjek ne želi da žrtvuje ništa svoje zarad drugih. Kurvar zakida porodicu radi svog zadovoljstva, kockar takođe, alkoholičar. Svađe nastaju jer se interesi sukobljavaju pa nema harmonije. Bez odricanja nema ništa od harmonije u porodici. Mi decu od malih nogu učimo da treba da budu bolje od drugih, da imaju bolje znanje, da ističu svoje sposobnosti, razvijaju talente, sve da bi se pokazali boljim od drugih. U školi se vrednuju znanje i sposobnosti, a o moralu niko i ne govori. Dobrota i požrtvovanje za druge u toj igri ima jako malu cenu. Na televiziji se forsiraju sadržaji koji promovišu našu sebičnost i nemoral. Jednostavno, inteligentni, a nerazumni ljudi su doveli društvo do ponora. Nažalost, dokle god ljudi koji se oslanjaju na intelekt, a ne koriste razum, vode ovo društvo, ne zna se kada će proći taj oblak koji se nadvija nad svima nama. Ali ako mi mali ljudi počnemo da negujemo prave vrednosti, doći će vreme kada ćemo zbaciti sa svojih ramena jaram koji su nam nametnuli intelektualci, koji su nas zaveli na pogrešan put. Moramo da naučimo da volimo svoje bližnje, da pomažemo jedni drugima, da praštamo, da pretrpimo tuđe napasti, da okrenemo i drugi obraz, učeći se vernosti i iskrenosti. Učeći to što je Hristos govorio da treba da činimo, mi ćemo naučiti da se harmonizujemo sa svojim bližnjima i na taj način ćemo ponovo dovesti harmoniju u naš život. Hvala na pažnji.